da ne kao to. Kažemo samo blakamo Borisa. Pa mogu da uvedem stream. Da ekstra mojve. Gde ima UHCM? Na Apčaru, beta test. Tavan da pobedim to. Okej, stigo mi. A ne, tu, ne, self. Ne, permissions, list all clients. Vaso, mate. Idemo, ko sa ban client. Blacklisted. Permanent. Eto, ovdje 140, vrati pa sa vasom. Ne, seri. Čega? Ja ga bloku na sepu, imamo 140 vatrica, ja ga bloku. Šta? Šta su vatrica? Ma, kog dana zaredom slao jednom drugom sliku. Ti ga bloku. Da. A ja koliko imam s tobom toga? Pa ima Jelena nešto, dajem se, idem Haska nešto spiti. A dobra, Jasko, sad si bavno, sad će biti dobit blok. Al, ti šta ti je rekao? Uv, brate, kako je dobar UHC. Kako je dobar UHC? Ma, dobar koji mi je jednom žinom. Vladimire. Ma daj to UHC. Da vidimo kakav je sarun. Okej. Zašto dađu mi? Madom? E. Jesi ti znao da su gusari najjači? Da, dobijte hejtere. Kakve bolance, kakve crne braćovske armije? Dobijte hejterima, gusari. Starak su Romu uopšte. Ne. Bogati. Nije. Reci. Nije. Šta? Nije, nije u Romu. A nema ni te jedan koje fore kao šta? A? Nemoj mi te jankove fore, ono kao šta, alo da se čujemo, nemoj to. To me ne žive mnogo. Ne, nego ti nisam čuo pa sam rekao šta. Nadaj mi te, ladno. Koje su ti koordinate? 72 i 400. Spos pozili, koji si border? Neg, neg. Dobro, sve jedno, ne možemo biti isti. Ali mi je x400. Pa dobro, nemoj ti daš upoznaj. Mislim, sve jedno ja ne mogu upoznaj. Ne, ne mogu ja upoznaj, ja sam 82 i 400. Mogu samo u neg poz. Ali idem pos poz. A ti si to tako htjela iskao tu mi... Uđe crvene kao Jasmin Dedović. Jasko Dedović. Znaš kako je glupi, znaš kako je glupi gusar sad izdok sa Jaska. Bilčina glupa. Što mu je rekao? Za Čaleta, je li mu rekao nešto? Da, ali rekao mu je... Valjda adresu gde živi, nemam pojma svašta. Dok nije, je li bio Jasko u rumu tada? Da, bano, kiko ga kao opomena, nemam pojma tako nešto. A rekao je kako mu se zove Čale? Da. Lol. Da, tri puta. Jer ne znam kako mu se zove Čale, to je fora. Zna. Ja ne znam. A, glupa ne. Koji je scenarij ova? Znam da je na E, sigurno, ali ne znam kako se zove. Nemam pojma. Ba, ovo je od uvijek bio dobar server, ne znam. Timebomb, no clean, timber. Ono, klasič, vidjet ćemo, brate, ne znam. Ovo ti je sad novi beta test.
Malo da su povećali dia rate, baš bi volao, brate. Bar malo da su povećali. Pošto ono, brate, muči ti se do 40. minuta da budeš full dia. Čekaj, koliko me gleda ljudi. Treba ja isto, treba ono, to se... Full on, sam frekta noge, nazvam, šurim prika, drinom, dio ruke, kao... Šurim prika, ti si offset. Sijam prika kao Ross. Ko, čekaj, malo. Svi Fox, šta tražiš prika? Skulenko, fiksali smo lag jer bi mogao danas u 18 test game, pa dobro, ajde, probat ćemo. Ali nemoj da laguje, brate, evo, boga mi je stream, iknut ću ga, nije main problem. Ali ako bude lagovalo... Ako bude lagovalo, nećemo igrati nikad, da. Igrat ću Oković i Dimitrov. Kada? Ugutaj slash da pasu ovde. Ujebote. To ti je kvalitet. Radi. Uradite slash da pasu, pa ću vidjeti. Kvaliteta šta je. Dobro, dobro, igrat ću ja, logično. Rekao sam da ću da igram. Keo, ali ovdje su ti keovi uvijek bili OP. Nije ono, znaš, da ima puno dijasa i to. Nego, brate, ono baš... Jevo te. Kako ti to napišam? Jel Skulenko ili Milojko? Skulenko. Da li igraš Archer, brate? Čekaj, Milojko više nije Alder. Mislim da jeste. Da igram Archer, Ante, užurio sam. E sad isparator zašto sam ovo uradio. Duga čezne samo odako. Ne znam ljudi, slabe su mi korde. Išao bi na drugi border. Znači na 1500. Samo ću ovu drugu, sad ću da izađem iz keva ovu drugu da smanjim, uzmem vodu i to je to. Ovu drugu da smanjim, baš puno moram. A on se smanjuje tamo. Bricks on the bitch, 30 cents over tits, I put money over bitch. 13 vas gleda, pa dobro, nije lošo za početak u HC. Ljudi, idemo na drugi border. Ne znam kad je ovdje Shrink sada. Tako da, eto, probat ćemo malo povećati. Da, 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 da. Nisam, ne mogu da gledam, sad trčim. Pošto već kasim za cave. 35. Znači 40-a. Slabo, ako izmenamo full dia do tada bit će super. Pošto... Ipak je ovo Archer ljudi. Morate shvatiti. Bio je nekad prizon ovdje. Šta? Mislim da je bio je, da. Ma pitam ti jesi bio je nekad prizon. Ne. Nikad nisam prizon bio ni na jednom serveru. Šalim se, jednom sam bio na SL-u. Kad? Nemam pojma, znaš kad sam izmenio baš puno dajmona kad sam imao sreće. I oni me frizali za... Za ovaj... Za X-Ray. I naravno ništa mi sreće. Koliko su dugo SS-ali? Nemam pojma, 20 minuta možda. Nikad nisam hakova tebra, niti ću. Nisam planiran. Allah mi je to. Ma žalčina. Jesam nekad hakova, šta misliš? Sam? Šta misli, sam ja nekad hakovao. Te bra, kako mi nervira kad mi se ovo desi. Failam MLG druže, imam 5 srca. Dobro je, nije još fan. Mislim, sam ja nekad hakovao. Mislim da i ja si. Loše misliš, ali mislim, a ne, nisam. Ali ti najbolje hakuješ, Borko. Zato ovo je double ox. Ne, nije. Nije. Po čemu si to zaključio? Da je double loss. Da sam izmenio jedan iron, dobio dva. Pa to je na Archeru moguće. Šta ti treba, ja i srema, ona sos... Pola losa, tako noga, ne li ćeš biti kad vidim ti prvi kost. Ne, da mi učiti malo ti. Da ne pevam? Da ne pevam? Ne. Što? Baš toliko loš? Ne, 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 pevaš. Alo, ti. Kur'an. Jel, ti igram, jesi igrao nekad UHC bez zvukova? Ne mogu UHC bez zvukova, ali mogu PvP, brate. Jo, mogu. Što mi je dobar PvP, brate, bez zvukova, jo.
Neko uzem kombo uvijek bolje. Ja uvijek igram, ponaš kad su ti isključeni zvukovi da imaš veći FPS. Pa dobro. Sad ti igraš bez zvuka. Da. Lol. Už sad ja vidim na F5 glitch. Da, ali brate, znaš šta je problem? A problem je u tome, brate, ako te neko backst... ovaj... Minor do tebe. Na 120 playera. Nikad ne znaš. Može i na 20 da ti... Da je neko iskopa na tebe, što bi rekao. Rep, haj. Jel bi ti iskopao nekada? Na nekoga. Uuu, ravine ljudi. Ovdje su uvijek bili veliki cave-ovi, ali bez diamonda. Sad ćemo vidjeti jesi to promijenili. U ova tekstura je mnogo mrača, sad ćemo je promijeniti. Sumnjam. Ajde malo da vas se skupi na ovom live-u, 14, dobro, nije loš. A šta niko je developer ovog servera? Nemam pojem. Ovi ovneri, ja mislim da su isto i developeri. Mato i ovaj, i Sema i oni. A ima tolike reći autizam. Znaš da ja igram naruči još od početka? Još od prvog UHC-a. To je prvo bio Brunin server. Brunin? Alahat? Da. Da. Evo vam pričam ljudi, ovo je Archer. Čao su K-ovi koji... Samo da im, znači zanima mi Diamond Rate. Kako ako nisu povećali ja neću igrat na ovom sad, ne mogu igrat brate. No previše mučenje dizmajna full dije. A baš ono su hajpali sve igrače da će povećati sve rate-ove. Tako da bi moralo da su povećali dija. Obećali su tako da. Dobra, aj nemoj da 50 puta kažeš jedno te isto. Ponovi ponovo. Budu pit dnevnik. Dnevnik, a? Sad si ti neki Tarek sad. Možda kažeš da nisi. Možda kažeš da nisi dnevnik. Evo, Boris. Message x mato, ajde. Sound muted, sound resumed. Ovo te kad moram molit za YouTube rank. Arče 113 igrača, pa da, ovo ti je beta game. Slabo. Ruitex baš puno sad igrača ima, po 120 na svakom game. Fuitex. Jel Fuitex baš? Ma de nije. Evo dobio ovaj... Opa. Da sa ovog Ruitex. Da, da, da. Da. Gdje daj mi, nek mi daju YouTube rank. Uff, uhuhuh. Grosse caves. Okej, on ni izgleda... Ne, okej, spider je mrtvi. On izgleda obećavajuće ljudi, bar za mene. Da li je danas ravim bez diamonda? Što ne daju YouTube-a? Više. I šta da dobiješ ako imaš YouTube-a? Da mogu da pišem u chatu. Sad imam napisao dam ti kurt. No budala, poslat ću 700 puta helpa. O, jak druže. A, laha ti. Da je opet loš Diamond Rate, ja se hajpa da će valjat. Ljudi, uskoro nabavljamo kameru, tako da. Ono isto kao Jasminovu. Valjda ću nabaviti, ne znam. To lažiš. Treba s nekim likom se zagovorio nešto, vidjet ćemo. Znako kamera će sama da padne kad vidi tebe. Kad vidi zidara. Kad vidi da mi je... Ne bojiš da napravio sobu, onda će da padne. Za zida. Meni je vladića kad išao. Kroz ti vodom. Šta više? Dajte rank. A uu, jebo ti imam 3 po srcu.
God, let that. Jebate, šta, moram odit sad još. Lači, da bi ćeš. Pa znam. Ne može ići, ali ja ti plaćam. Jas, to bi bilo dobro ideje da stavim kameru od streamove. Mister Vlada. Glup si. Zašto? Debra. Ovo mi nije izadao. Kako gubim srce? Ovo mi nije izadao uopšte obećavajući. Što se tiče ovog servera. Teo, ja ne znam samo šta je njima toliko teško da povećaju taj diamond rate. Možda ne znaju. Znaju te, bro, nisu toliko detaljene, drže server 2 godine skoro. Ne, pa onda neće. Nije 2 godine, nego godinu danas. Skoro pa godinu danas, boliš? Kako Rujtek zna, laha ti. To su Rujteksovci... retardirani. Ja mi što sam rekao. Jasko, ovo je, brate... A? Teško mi padaju i trenuci, očekivao sam veći diamond rate. Uši da plačiš? Da. Diamond DS. Našao si? Znaš koji si ti zidar, brat? Čo? Popa jeba te živac. Po. Vlada, po. Glupi zidar, šta znam. Samo cigla da ređe. Ubi. Bad diamond. Imam, nije pik, X. Brate, bilo ko ako gleda streama Staffa, moje jedino pitanje je zašto je toliko teško poveće diamond rate. A če ja te pitam, šta Staffovi može da urade tu? Ajmo, bogati. Mogu da promene to. To uopšte nije toliko teško. Ne, može Staff da promeni ništa. Ne, nego može, ko player može. Može Ovner samo da promeni. A Ovner, eto. Lupa ne, vladalski. Ajde ne smarajte ti bre. Evo pućem jarom pik. Vidi ga Siemens jebat. Jest takva Rose. V2. Ne znam koja je V1 da postoji. Mislim logično da postoji. Gold rate mi je sasvim fin. Al diamond baš ne. Opet, problem najveći Archera. Djelo mi kao da ga nikad neće rešiti, dobro. Mezaći će im jedna druga, nek se potrude, evo tako se ono hoće teksturu. Ako neće, koji jebate. Dias. Dias sad si naš opet. Ovo već traže izgovara što će izgubit večeras. Ukoliko imam neki loš osjećaj da se ništa nije promijenilo. Od prošlog. Evo i diamond. Više. Može mi padao.
Koliko imaš diamonda, Vlado? 6 sam izmanj. Dobro, ovaj lik je retardiran. Ovaj Mato. Boga mi je retardiran. 10 puta sam mu napisao help of the YouTube rank, ne može odgovorit. Možda neće. Sada će pederčina. Moš. Neću da im pišem to. Ne znam zašto nemam YouTube rank samo. Šta je teško u tom config file ili kako god da se zove, u pluginu? Samo pravo ubaciš drugi broj. To je to. Ništa komplikovano. Da lomite glavu oko toga. Ne razumijem zašto rade to protiv igrača. Samo mi to nije jasno. Dobro, hoćete da imate više igrača nego uvijek sam da to mora. Aj, čuti, molim te. E, a jebem ja tebi mater, Boris, eto. Čuti se, molim te. Bilju ono smrljivo. Nije vreme za dnevnik sad. Sad će ti blog da dobiješ pa će biti za dnevnik vreme. Kom. Budam, ja sada spavam dok ne daju YouTube rank. Ako ne budu dali, onda neću ni da igram. Šaljim YouTube, pošaljim im link. Oh, diamonds. Tato! Naravno, Bane of Arthur, podskristane da ne bih imao peace, smrljivi. Sharpness, bravo. Što gdje bila šta je 0-0, druže. Možda se ugasi lava kad stavim vodu pored nje. To je valjda logično. Što radiš? Moram full iron da pravim, druže. Ne pamtim kad sam pravio full iron. Full iron ljudi, kao što vidite, dugo nisam bio na UHC, evo zato sam došao na Archer da odigram game.
Moralo me da budem full die. Pa došlo na art. Opa sam mi napisao da je YouTube rank. Ovaj Vun igra, kakav debil. Dali su dva DS. Što pišeš to, Boris? Eto, bogati. Ljudi, ne znam, je li vama ovo zanimljivo? Ajde, pišite. Ovo mučenje. Slikarka. Ovaj... brzo reci kako se zove Ale. Dobijaju levelje na ovom staru ljudi, ima neko iskustvo. Ne znam gdje je Jax. Heavy rate u minusu. Edit konkal niko. Baš. Ano ljudi, tamo je vidim nadu u svom životu. Dobar, tek. Entry books, pa šta da je enchan kad pojete... Pojedite levela, alaha, 11 levela šta sam izmajena. Efficiency, a tek entry na bukovima ne du bog nikom. Ni najgore neprijatelju, gle. Sad moram praviti sordova. Nijedan shard buk nemam. Šta da enchan bukove koji kurac. Hrana, a hrana govna da jedem.
Da, vejne diamonda. To sam te da napišem tamo, ne znam nije, ali ga pominju često. Ne znaš, Boris? Ono što si pitao, ko je to? Sa šok titana. Joj, kad se tako random napali, laha ti titane, šta ti seraš, dete? Bah. Našao sam Vein of 9 diamonda. Break it up. Really got a lot of blood. I šta ću s 30 dijasa? On my desk, on my desk, best and the best. My little, my little, pick it up. Ako planirate išta da imate od ovog servera, morate slušati malo više igrača, a malo manje nije svoje neke prohteve. Fuck up, vada. Ajde bre, ne smaraj ti, biljo. Kaži ti dnevniče. Evo ga, zidar se vratio, znači editajte kolo opet. Idem. A bukovi ne do bog nikom, tačno ljudi, jato. Nije najgorem neprijatelju u stvarnom životu. Šta? Matesk. Kad ne mogu da izmajnem šab 2 dija da imam. Ali učuti se više dnevniče. Pa jebem ti ja bilje. Evo, glupi dnevnik. Ajde opet editajte kao niko da ga blokam. A? Kažem da te blokam pa da edite kao opet niko. A koji ps. Ups, Vladimire. Dobio sam knockback na diamond sardu. I'm breaking. Ne dobijem sharpness. Ne mi sardu. Igraću. Smite! Da, ne možeš odobiti čar. Ali da dobijem još, mogu pravim još jedan DSR i DG upload. Jesi ti full dia? Nope. Imam laggy. Imam 9 diamonda. Potrošio sam 6 diamonda na mač. Imaću sharpness 2 mač. Nisam na desk. Desk. Desk on the desk. Matez. Rekira. Jesi pre... me razumeš što sam rekao? Šta? Ne, nisam, neću. Samo se nervujem. Idem. Joj, alaha mi. Koliko nepotrebnih itema više. Da bog da crkva ovaj moj telefon, eto. Tačno da crkva. Više, i njegova baterija smrdljiva. Troši svako malo. Kako me nerviraju ovako veliki keovi u kojim nema ništa. Dva minuta šrinka. Ja ću ići na šrink izgleda. Bez dva pisa. Odlično.
Sada li ovo sraće ili dobar dia rate, ne znam. Imam 500 blokova da prođem, tako da... Morao bi krenuti 3 minuta. O jebemo. Gde si ti jesi? Dnevnik. Biljana dnevnik. Bar imam dobre enčove. Koji sad imaš, Borise? Sharpness 5. Šta? Nisi imaš Sharp 5. Našao sam book Sharpness 5, imam dva Sharpness, imam u Strongholdu sam. Dobar lažov. Okej, vidjet ćeš, povidjet ćeš. Šta mi nisi rekao? Tobi. Ou? Ou? Never mind. Never mind. Izgleda ćemo highlights izbacivat. Oho, vaj. Da, di jesi? Kako si tako on, Borise? Borise? Full pro 3. Ti druže nisi ni full di. Full pro 3 sam, lol. Ti lažiš. Sad ti je zanimljivo da lažiš da si stekao, ne? Vidio ovog Juki, alaha ti full pro 2, mrš. Kako je Sarol, ja odnoš da mi... Ajde više! Jel mogao 100. level da bude? Jebem ti sve. Gledaj ovo. Gledajte ljudi. Tri pisa i dva diamonda, odlični. Lajmo ljudi, pišite u komentare nešto da čitam malo dok šetam ovako samostalno. Gledajte kako je retardirano, neću ni stići na border. Brot, onaj lik mi je bukvalno spasio game, a ništa mi je rekao da je fanless. Ostalo je sve dajmo da sam našao u lavi. Kako sam quick bash chestplate jebat. Kad bi ubio nekog na borderu da je full dia, joj.
Ili da ima jedan piš časpet ili tako nešto. Da li ima nekoga. Nećemo trusat, pošto je sve jedno beta test, tako da. Eto. Neću trusat ni sa kim, logično. Ali neko je tamo sigurno. Only one way I can make something in this UHC. I don't know. Wait there. DSI. Ne. Kao retard, brate. Ovdje je bilo likova ljudi. Baš sam puno likova vida. Da li da pustim sada mešlinka corner ili da napravim chestplate? Ili šta da radim? Ajde pišite. Da ovaj debil imao chestplate-a. Brate, baš sam ga kviko. Šta ima nejte? Igrat ću na toglu, šta mi pitate to? Glupo pitanje, logično ću da igram. Rašam po chestplate ovde dole. I need it. Bez toga ne mogu. Da nastavim. Sad imam još jači sword, tako da. Baš dobro girovan. Skoro ću napraviti prvo dva piece. Da, joj. Joj, žurio sam. Ne znam, brate, vam ćemo. Uletio mi liku van Bejlan i ubio me. Ne, seri. Titan! Kako bi ostako on? Full DSM bio 3 piece. On je noob. Al' dobro. Ajme, brigo lik mi uleti u one by one. Ajde, samo 6 dias, kurac. U, sad imam dobar healing. 12-1. Gledaj moj stream tam kako se vino. Ne. Ne, ne mogu vam. Ma pobjeću ih ja sve. Ne brin. Samo ne dobijem level od tabra od ruda. Leveli su mi preko potrebni. Ja, ovaj monkey odroš. Našem narira, haker. Ok, ovdje je lava pool. Ajde, molim te, gdje si? To bad. To se traži. E bra. Kako sam se izvukao odavde. Iz ove zajebane situacije, nimalo jednostavne. Baš bolji dia rate, ali nije to to. Još uvek, baš se mučim. Jedino ako su namjerno napravili da se mučim. To nije lepo od servera. Nije valjda da ovo ide tamo. Ej, to mi treba, to. Sad imam nadu. 4 diamonda mi treba za 2 minuta. Treba mi leveli, druže. Zad sam ja bez pro 2 pisao. Ovaj ćemo napraviti. Njegov helmet pak nije bio ni pro, tolik imam proč helmet. To samo taj pis, baš loše tako on bi.
A vjerojatno ima i gore stack onih od njega, mislim sigurno. Tako da. Ovaj narkoman se nadrogirao. A zato i ubije. Imam 50 sekundi za chat DS-a. I da... Mislim neću en chat, ali bar da imam chest plate. Sad kad me šrinka. Šrinka će me ovdje sad za to naliko. Ovo sam ja dead. Ne znam ljudi, nemam ništa ovdje od Diamonda. Pa i dobar mi je healing 12-1, baš. Ne znam zašto imam već potrebu za više. Volao bi da imam što više, brate. E, samo još da ne craftam gaplove. To, a trebalo bi odmah trčim. Ne. Vid pedere, brate. Koji peder ovaj Ado. Gledaj, trusaju na mene, pa jebem vam mamu. Ez, pro 3 časpiti vam. A podro sam afu, bato, za sve pare. To ću da imam mater bureku. Podro sam afu, brate, za sve pare. Šta će ovaj Ado baći, sad se fajta? Razumijem. Koje su mu sad želje? U, mafo i... Neću back step. Nisam peder. Uf, ljudi, ovo je sad, brate, bilo baš dobro. Gledajte šta sam uzeo sve, bato moj. Pro 3, half pro 3, half pro 2. Koliko imam sreće, brate. Now getting mauled to dead. Jebem ti sve. Ko je trusao, brate? Ne možeš, druže, full dias, imaš pro 3 pisove, ne možeš da me ubiješ, jebote. Ko je kurac? Šta više želite, ne razumijem, lik imao 2 pisa pro 3. Verovatno imao još nešto jače, pošto ja nisam mogu da lutam, sve. Al, brate, lik, mene koji sam 3 pisa, jebote, sharp trojkom, mi, bukvalno, glavu bi mi trebao da mi rasturi, jebote. Lik me nije ubio. Kaže, neće niko igrati što ću dosad servera. Pa dobro, kako hoćeš. Ali ja sam najebo sad, nemam healing. Baš se sad imam baš brutalan armor. Nemam baš brutalan, ali imam jako dobar. Poželjno imam dobar, brate, lutao sam sve. Bukvalno sad imam... Nisam jedan mafa, mislim ono, brate, šta da radim. Ovaj Ado Baja je retardiran lig, brate, evo, boga mi sad ću da ga targetujem čim budem bogo. Čim bude mogo. On me targetuje, kapiraš? Ja, on ne zna da imam pro 3 pisove. Sad ću sačuvan njega targetu. On ima još jače pisove od pro 3. Full Pro 2, klasika. Targetuju nekog drugog. To ti je moj savjet od sad. Ljudi, vinat će vam i ovaj game. 100% vam kažem. 100% ćemo vinat ovaj game. Trans. The half-conscious state characterized by an absence of response to external stimuli typically is induced by hypnosis or entered by a medium. Kasi! Više. Streamujem. Nemoj da smaraš. Dobro, imam 3 pisa pro 2. 3
3 pisa, pro 2 spare i half pro 3 sada. Tako da, ja ću sad ići na 0-0 da se ono, da uzmem što više kila mogu, tako da. Jednostavno. Vina ćeš kad trucaš sa Adam. Ne trucam sa Adam, došao ga kill. Znači, znači sam dobio od Balkanaca 10 eura za stream na serveru. Od Balkanaca? Da. Kojih? Titan Faction. Titan server, na njemu ćeš streamati. Jo, gotovo. Gotovo. Šalim se, nije to da loš server, ali ono. Da, streamat ću Titan, platili su mi. Prodao se za pare opet. A dobro, očekivano s njegove strane, ljudi, šalim se. Znači moramo vinati ovaj game. Ja možete da ćemo i vinati zapravo. Tako da. Mogli bismo da vinamo, da stavimo ove pro 2 pisa. Uuu, ja sam 0-0, odlično. Ne moram da se mučim. Sada ću da uzmem jedno 7-8 kill, ako je moguće. Ako nisu baš toliko stari. Mazi ću te, pazi ću te, ko hoći u glavi. Nemoj Jasmine da pevaš više. Što buraj? Zato što nemoj da pevaš na streamu, pevat ćeš kasnije. Pevat ćeš kasnije. E sad si blok, e aj zdravo. Evo gasi, gasi, gasi. Nemoj to da radiš, tebro, dobit ću copyright na streamu, jesi je retardir. E sad si blok mutan. Boris je mutan. Tako. Boris je mutan, ajmo dalje. Znači, editujte Kal, Jasmin i Nakić, pošto Boris više nije u Kalu, kao što čujete. Ujak you lol. Hi friend. Nećemo, nećemo se fightamo, logiš. Vrede mutan voca. Kako je glupa. Jesi ga ti, jesi ga ti pustio? Nisam. Jesi ti pustio? Nisam. Ajde reci, što ne smiješ da kažeš onda šta? Tako. Izvini, Boris. E sad si ti mutan. Može da me ne vije, kada me ne vije se. Bum, odi si da... Ne, slučajno sam tebe. Slučajno sam tebe sakrio umjesto Borisa. Sad ću da te, sad ću te sredi, sad ću, sad ću. A jebi ga, ne mogu na 0-0 sam sada. Ne veza, nemoj da pišu ovaj stream samo, jebi ga. Šta sad? Ko? Pa Jasko, teo sam tebe da sakrijem, a sam sakrio njega. Ejz. Pa dobro, sada tebe ću sakrijem posle streama, njega ću da otkrijem, tako da. Sakriješ. Zbog kad sam se kanala pička ti glupa mater. Slučajno kažem ti glupane, ja teo sam Borisa, ali brzo je otišla poruka i samo sam tebe. Ništa, ovo ti je zakazano. Sta? Pa mogu da ja da te blokam, pa da nema nikakve kazne. Odmah drugi TS i to je to. E. Što radiš to dok stream? E, vidjet ćeš 24 sata. Ne, ne se radi. Zašto Jolo, zašto bežiš? E sad zapamti, zapamti Jasmine kad si pričao sa mnom. Idemo, ne znam na koji team speak, disconnectit ću samo. Disconnected. Tako. Zbog njega slučajno pregeplo i jebi ga, šta da radim? Budalo, sad neću da ga otkrijem s kanala uopšte, sad neću moći da piše nikad više. To laha mi. Debilčina, jedna glupa, treba chase'em Lincoln UHC-u, on se, pa dobro vidjet ćeš. Vidjet ćeš Jasko. Streamat ću. Gde ona je Jola sad? Evo vidi, prigeplo sam zbog majmuna slučajno. Kako on nije više... blokan? Streamat ću, ne smaraj.
Ajde. Pazite, stavio sam pogrešno na drugi armor. Iako mogu da je po full half pro 3 da ga fightam. Maulao sam ga, maulao sam ga. Viš pedera. Maulaću ovog sad. Boga mi neću gasa da ga targetujem. Mamut, izno evo jebem. Hajde, fajtaj se, šta? Ali ih maulam, brate mili. Šta sam im uradio jebat? Gle ovo budalo. Gle budale. Vadi budalo. Da li nemam glupe blokove? Koj? Dejo, dejo. Neću. Gdje je burek? A sam maulo jebote, maulo sam boostu. Sad ću stavim pro 3, sad ću stavim pro 3 da ih ubijem sve. Slušiš, sad ćete vidjeti. Sad ću sve da maulam ovdje, 100%. Šampon dobit ćeš blok. To jest ne blok, nego ignora ako ima. Ajde bre više desu likovi. Neću trošim pro 3. To jest... Imam jedan pro 2 čovječe. Pro 2 mi je slab. Imam jedan... Ovdje neko prošao. Nux. Neću da ga pustim da peva, dobit ću blog. Dax. Titan blacklisted. Nećemo njega, tražimo onog retarda. Yolo, je li Yolo umro? Dobro, umro je. Ne mogu više da vam čitam po komentara što imam najretardijaniji telefon, tako da... Eto. Ko je napravio Sharp 4, svako mu dao. Ovdje nema niko Sharp 4, tako da... Ajde malo, šetam brate, ne mogu da najedjem nikog. Koga želim baš da fajtim onako, baš. Nugs. Brate, ne znam. Titan. Burek on fire. Taj ratar što mi je ukrao loot. To nije lepo. Allahu dragi spera. Moramo vi na to. Titana sam vidio, jebate, u ovom celom 100-100 sam vidio samo Titana, prešljam ceo. Titana sam vidio, vidio sam Nugza. Gledaj, gde su ovi likovi te, bra? Vunki, Ukalu, Pedix. Ne znam gde su. Šta je, bra, ovo? Ovo je Dejo. E, Dejo, jebimo mater, baš. Retardiran. Fajte koga? Leon Wee! Oh my god, German, you died! Motherfucker.
A jebi ga, lik mi napiše poruku. Jel moguće da nema staffa? Halo. Burek on fire is dead, yay. Damn motherfucker. Šta ću sa njiš helmet? Halo. Šta će niko? Sam ja full prot 3, half prot 3, kako je on stackovan? Ljudi, možda neko da mi objasni? Bravo, bravo Titane, bravo, ti si uzor. Ako sam ja druže. Ako sam ja half prot 3, kako je on stackovan? Kalo. Aj, halo, full pro 3, druža. Kako i da ne vina. 100%. Unki. Dobra. Nemam pojma, 35 gleda, hvala svima, ja jednostavno nisam ostan zbog smrljivog telefona da čitam to što pišete, tako da. Lojk, QLO, šta on hoće, druže, leak stack on, bože. Ne, to niko, to ja ne želim. Ne znam s kim da se fajtam više. Ajmo Davide. Dođu vam. Ajmo Davide. Ajde sad znaj se to pasno. Jo. Gledaj što radi lik. Oj, hako je.
Da, s glitchom u blokovima, naravno, najbolji server Archer Network. Najbolji. Gledajte kako sam s glitcha. Gle, ne mogu ništa, brate. Samo mi se mrda ekran. Aha, igra NCB. Al, preko sutra. Ne mogu da vinam kad retardi. Ne mogu, brate, key detection ne valja. Ne valja, ne valja. Nema ništa, left lab se zajebava. Kada je kontakt svaka čast. Evo da ima kako strafe rod igra, da li možda me ubije? Ovo je strafe rod, baš profesionalac u Minecraftu. Svaka čast. Gledaj kako traje harda. Koliko su loši igrači, evo te. Ne, ne mogu više da igramo ovo, brate. Dođem u 6, aj zdravo.